Dragi gledalci, dobro vam veče. Za ljubav je uvek pravo vreme, pa tako i za našu novu ljubavnu priču, koju će nam od A do D ovoga puta ispričati Marko Kon. Muzički producent, aranžer i kompozitor i njegova lepša polovina Milica dokaz su toga da ljubav zaista može da se rodi nakon samo jednog dana poznanstva, ali činjenice da je ludo i nezaborano venčanje čak i van granica naše zemlje uz malo volje vrlo lako organizovati. Dobrodošli u novo izdanje emisije Venčanje od A do D. U nastavku emisije Marko nam otkriva kako je izgledalo njihovo američko venčanje, zbog čega je Milica jedva pronašla venčanicu u Vegasu i zašto su na godišnjicu braka opet morali da se vrate u ovaj grad zbog apostila. Saznajemo kakve venčanice su idealne za predstojeće hladne dane i zbog čega je zimsko venčanje vrlo ekonomično. Prvog susreta sa Milicom, još u vreme dok je ona bila studentkinja, Marko se dobro seća jer je bio krajnje neobičan i nesvakidašnji. Milica mi je pričala na ulici i rekla, predstavila se, rekla je ja sam Mica Sipote sa Fejsa, jer smo se nešto dodali pre toga i imali jednu kratku trajnu konverzaciju jer ja nisam nešto hteo mnogo da pričam, zato što je imala svoju sliku, imala sliku mačke i onda sam ja tvrdio kako ona uopšte nije žensko, da je ona tamo neki čovjek koji tu se lažno predstavlja po Fejsu, onda mi je ona prišla na ulici i rekla ja sam Mica Sipote, ja sam rekao, ej, stvarno, vidiš da sam devojka, vidim, super, ovo je moj drug Peđa, mi sad idemo u gej klub, hoćeš s nama. I ja sam otišao s njima. Ako mi smo seli u taj klub, bila je, kao i uvijek u gej klubu je bila super atmosfera, i tako i da sam. Pili smo neko pivo, i onda je ona mene pitala da li mi se sviđa Peđa, onda sam ja rekao da mi se sviđa Peđa, da mi se sviđa ona, onda je rekla pa to sam i htjela da proverim i tako je to, i tako. Mislim, tu smo razmenili telefone i nastavili da komuniciramo. Prošlo je nekoliko mjeseci pre nego što smo počeli da živimo zajedno. Otišli smo na more. I posle mora povratak nam je nešto bio suludo, ono noćno vreme, ali neki čudni letovi. I ja mislim da je tad prvi put u stvari prespavala kod mene kad smo se vratili s mora. I onda mic po mic, majica po majica i tako nekako. Čepkice za zube. Pa da, malo po malo. Malo sam je i nagovarao, znači malo se otimao. Nije se sviđalo nešto da sa vama na to nešto dolazi. Postoje neke sitnice koje su... koje mnogo više mogu da smetaju nego krupne stvari. U krupne stvari ćemo da se dogovorimo, to je lako. Ali neke stvari koje su baš sitne, oko njih se mora puno potruditi. Primjer radi, da li cediš pastu sa kraja tube ili sa sredine, da li bacaš čarape pored kreveta. Mislim, to su stvari koje su ušle već ono u genom i kao teško je te stvari promeniti, a one kumulativno nerviraju. Znači, to je opasno, ali nekako smo uspjeli da se izborimo s tim. Ja sam prestao da bacam čarape pored kreveta u 90% vremena. Ona još uvijek cedi pastu sa sredine, ali dobro. Zima nije sezona venčanja, jer sneg i led, ledene kiše, kao i iznenadno otopljenje koje belu čaroliju pretvara u blato, umeju da pokvare događaj. Možda zvanice iz drugih gradova ne mogu da doputuju. Ako je suviše loše vreme, a ako ste predvideli pravu zimsku maštariju sa sankama i bundama, možda uopšte ne bude snega. Ali osim ovih nedostataka, veoma je mudro odabrati neki termin posle novogodišnjih i božićnih praznika za venčanje, jer su troškovi mnogo manji. Iznajmljivanje adekvatnog prostora uopšte nije najmanja finansijska stavka, a cene tih prostora variraju u zavisnosti od datuma. Kada zimi iznajmljujete restoran, salu ili neki drugi prostor za venčanje, cena će biti niža, a svakako možete i da se pogađate i da napravite najpovoljniji izbor. Zimsko venčanje znači da treba da bude toplo, prijatno i udobno, pa je lepše da umjesto nekog izvikanog, ekskluzivnog prostora odaberete neki manji sa atmosferom brvnare, kamin u kome gori vatra, drvene grede pod krovom, meke garniture za sedenje. Ako već ne možete da organizujete venčanje negde na planini, možete da dočarate atmosferu. Hrana se može poslužiti u vidu švedskog stola. Tako će biti prisnije i opuštenije i umjesto da svi sede i jedu, gosti će stalno ustajati da dopune tanjire, a onima koji žele da igraju neće biti neprijatno da prvi počnu, jer neće biti tako upadljivi među ljudima koji stalno ustaju i sedaju. Umjesto da točite neograničene količine alkohola, ponudite kuvano vino, grejanu rakiju, toplu čokoladu, čajeve.
Ekonomičnost se dakle ogleda u tri stavke: cena prostora, osoblja koje poslužuje gosta i jelovnika. I zaista, ne morate da potrošite brdo para da bi vam venčanje bilo lepo i bajkovito. Pa sad ja ne znam što znači zvanična veritba, ali u smislu da sam mi dao prsten i kao to, da. Sad, ja ne znam da postoji uopšte neki zvanični obred koji bi se zvao veritba. Ja sam napravio iznenađenje, zvali smo kao, odnosno moja mama je kao zvala, kao pravila neku večeru nekim drugim povodom. I kao onda je zvali njene roditelje, ali onako, nije to bilo ni prvi ni posljednji put, nego kao to je kao usput. I onda sam ja tako izveo tu neku kombinaciju sa prstenom i tako, to je bilo sve strašno super. Sakrio sam te prsten je bio sakriven na nekom posluženiku sa kolačima, i onda je najveća akcija bila da nju sprečimo da ode u kuhinju da pomaže mojoj mami da ne bi u stvari to videla. Onda kad se ja doneo i ponudio kolač, onda ona nije htjela, zato što je naravno bila na dijeti. On se rekao uzmi, onda je ona krenula da uzima najmanje, onda ja ne dam da uzme najmanje i tako, dok nije ugledala taj najveći u sredini, koji je u stvari bila bijela kutica s prstenom i tako. I ovo je to bilo super slatko, simpatično, naravno. Bilo i suza i grljenja i tako, sve je bilo kako treba. Želje da njihovo venčanje bude drugačije i nekako baš po njihovoj meri, Milica i Marko na večnu ljubav zavetovali su se u Las Vegasu, i to u istoj kapeli u kojoj su se venčali Elvis i Priscilla Presley. Zaljubljeni par je odlučio da sudbonosno da izgovori tačno na dvogodišnjicu zabavljanja. Ja sam taj plan već imao odavno i ja sam rekao da ja želim to tako, a ako ona želi nešto drugačije, da ćemo se dogovoriti. Onda rekla kako bi mogla da želi nešto drugačije, to je super. I kao tako da smo se mi, to ja mislim, odmah i još to veče smo se mi kao praktično dogovorili, a onda je prošlo neko vreme u organizaciji, ili ipak u pitanju putovanje i ovo i ono, tako da malo je prošlo to kao određivanje datuma i tako. Nisam bio u Vegasu, bio sam u Americi pre toga, nekoliko puta, i kao, pa mislim, venčanje u Vegasu, to je mi je uvijek bilo kao nešto, neka super priča, nešto kao jako romantično. I jer to je new romantizam, mislim, to je nešto, to je neka kultura na kojoj smo mi rasli, znaš. Onda naravno imamo tu sukobe interesa, što se muzike tiče, znaš, želje mladenaca, želje roditelja, želje rodbine, želje prijatelja, želje pijanih ujaka raznih i tako dalje, i tako dalje. I onda nekako smo izbjegli to tako što smo otišli u Vegas. Sve smo odavde organizovali, odavde smo zakupili termin, platili, sve dogovorili, sve smo praktično dogovorili odavde, čak i put i boravak u Vegasu, samo što smo put smo radili iz New Yorka, ne iz Beograda, jer smo već planirali da odemo u New York pre toga. Tako da smo imali duplu organizaciju, jedna Beograd, New Yorka, onda smo odavde organizovali sve za Vegas. I to je bilo super, sve funkcioniše i sve je super i uopšte nije skupo. Ti kad odeš na te sajtove koji se bave tim venčanjima, onda je to vrlo jednostavno u stvari. Oni imaju tamo određene ponude, da je sve do detalja rešeno. Vidi to, znači, i mi smo izabrali neki paket koji je podrazumevao limuzinu, Elvisa koji peva tri pesme, pošto može da imaš Elvisa koji peva jednu pesmu, tog matičara, da ga tako nazovem, Biedermajer sa tačno određenim brojem ruža, pošto imaš da biraš, kod njih je par, pa ima nešto, ili ne znam, čudno je, ima jedna, tri, šest, dvanest. Tako, mi smo izabrali taj šest i tačan broj slika koji ti u to spada. Kao sve to, kao samo klik ćeš opcije i kao check out, mislim, ko kad na AliExpressu kupuješ pelene. Često
pričamo o make-upu, ali osim lepog lica, negovanom ženu čine i kosa, nokti, lepa koža. Bilo da se spremate za venčanje, neku drugu važnu priliku ili su beauty rituali vaša svakodnevica, predlažemo vam da posetite Image Studio u ulici Kralja Petra. Poznate ličnosti od uvek veoma drže do svog izgleda, ali ovaj trend je među svim Beograđanima itekako prisutan. Počev od izbora šminke, krema preko redovnih treninga, posebna pažnja pridaje se tretmanima u kozmetičkim salonima. Izbor brojnih VIP ličnosti je upravo Image Studio u ulici Kralja Petra 89. Ja moram da kažem da je Image Studio najbolje mesto na planeti ukoliko neko želi da prosto lepo izgleda, zato što ja kod nje prosto dođem i kažem ok, zamislim jednu frizuru, kažem molim te uradi mi nešto, ona uradi ovako i ta frizura ispadne lepše nego što sam si ikada mogla da zamislim. U Image Studio očekuje vas potpuno bezbolna epilacija, zahvaljujući jednom od najsavremenijih i slobodno možemo reći najefikasnijih aparata te vrste u našoj zemlji. Alma Soprano Ice je medicinski epilaparat, to je poslednja tehnologija, trenutno od ovoga bolji i savremeniji aparat ne postoji na našem tržištu. Po čemu se razlikuje od ostalih epilaparata jeste u tome zato što je apsolutno bezbedan, jako su brzi rezultati, to jest jako su vidljivi rezultati već posle prvog puta, može da se koristi pre i posle sunčanja, što nije slučaj kod ostalih epilaparata. Ovde u salonu Image probala sam, apsolutno je bezbolna, mogu reći, tako da sam vrlo zadovoljna, pa mislim da je to nekako u sklopu ovog savremenog doba, tako da je to apsolutno sad, pa ne da kažemo neophodno svakoj ženi, ali svakako olakšava ženi ta epilacija, taj proces, a ovde u salonu baš kažem, baš je bilo apsolutno bezbolno, tako da sam srećna da i doći opet. S obzirom na to da su tretmani epilacije sada veoma opuštajući i brzi, čak i novopečeni tata Nikola Burovac uspeva da redovno dolazi na tretmane. I epilacija to je stvar pre svega higijene. Kad već postoji mogućnost da povedeš računa o sebi i da u mom slučaju ja zaista koji sam onako stvarno crn i imam dlaka na izvoz, tako da posle par nekih tretmana to se kao malo stanji. U mom slučaju je to super, što ga ne. Ovu priliku iskoristili smo i da saznamo koje beauty recepte iz domaće radinosti koriste naše dame. Sećam se da kad sam bila mala da mi je baka pravila neku tečnost od orahovog lista sa kojom sam ispirala kosu. Onda mi je kosa imala nekog postremenka sjaj. I tačno se sećam, pošto mi moji roditelji nisu dali da se farbam, naravno, mislim, bila sam klinka, da onako sam jedva čekala da mi baka to uradi pa da mi kosa sija na taj orahov list. Palentu pomešati sa medom i napraviti onako da bude baš kao peeling, namazati na licu, pre toga dobro oprati lice bebi sapunom, namazati taj peeling i ostaviti da stoji nekih 5-6 minuta, dakle pomešati tu palentu, med, može i malo mleka da se doda, sve se to pomeša i napravi se ta domaća neka, domaća vrsta peelinga, tako da pomaže to dosta. Smo imali neki plan, ona je šila venčanicu ovde i nešto, ja sam imao neka odela, nešto smo kao to smislili kako ćemo i šta ćemo i dobili smo tu venčanicu ponoć, a putujemo, krećemo nešto u 5 ujutru u New York i njoj to nije dobro stajalo. I to je bilo naravno jedan nezamisliv skandal. Bila je ljuta i na dizajnera, i na krojača, i na sve, i plakala, i nije htela da ide u Ameriku, i tako svašta je bilo. Tako da se tih, mi smo sleteli u New York 7 dana prema što ćemo otići u Vegas, i tih 7 dana smo jurili da kupimo venčanicu. I odelo. Ja sam odelo kupio odmah. Mislim, to kao, popili smo kafu u Starbucksu, ja sam ušao uvek u prvo radnje i kupio nešto, i to mi je, super mi je i fenomenalno je odelo. E, onda smo kao krenuli u biranje venčanica. E sad, kao, otišli smo prvo u neki taj, kao, baš dedicated za to. Prvo, to koliko to košta, to je ne, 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 to je ne. Skuplje nego cijelo venčanica? Ne, nego cijelo venčanica, za te pari može se kupi stan, mislim, otprilike. Nisu normalni,
oko 30.000 dolara venčanica i tako dalje. Ovaj, što naravno nije dolazilo u obzir. A, pritom, su i stilski te venčanice, znaš, i ovaj, onda smo otišli u neku drugu, u kojoj je bilo dosta povoljnije i jeftinije i to nešto što smo mogli sebi da priuštimo olako, ali je to naravno najlončina. To su neke venčanice od mreže za komarice, otprilike. To je mislim, što, to, tako nešto strašno da imaš utisak da ćeš dobiti doživotnu kožnu bolest ako to ikad obučiš na sebe. Pa smo i od toga. I onda je ona našla neku strašno seksi mini haljinu i venčala se u tome. Iako kalendarski još uvek nije tu, zima kuca na naša vrata. U skladu sa tim, ukoliko planirate zimsku bajku i vaša venčanica treba da bude snežno-bela. U njoj treba da izgledate poput prave snežne kraljice. Pa možda zima nije najveselija godišnja doba, ali svakako da će raskošna haljina učiniti da zasijate poput zvezde i da zračite pozitivnom energijom. Stoga vam predstavljamo najlepše zimske venčanice. Ako želite da se bar malo utoplite, onda će venčanica sa rukavima biti odličan izbor. Dugi ili kratki rukavi učinit će da izgledate damski i veoma elegantno. Da ne pominjemo da rukavi od satena i čipke daju svakoj dami na ženstvenosti. I šljokice su prava zimska esencija, bilo da vaša venčanica ima ili nema dodatnih ukrasa. Svaka haljina koja na sebi ima kristale izgledaće čarobno, posebno zimi kada se sunčevi zraci prelivaju na snegu i ledu. Okovratnik sa čipkom ili dubok V izraz na haljini savršeni su modni dodatak za predstojeću zimsku sezonu. Ovakve venčanice su veoma suptilne i romantične. Magazin Venčanje. Sve što treba da znate o organizaciji vaše svadbe u prvom srpskom magazinu o kulturi venčanja. Već 15 godina sa vama. Venčanje je uvek u modi. Salon Venčanica Dar. U samom centru grada naše ljubazno osoblje pomoći će vam da ostvarite vaše snove. Očekuju vas venčanice ekskluzivnog italijanskog brenda Demetrios i Cosmobella, kao i dizajnerske venčanice skrojene po vašem ukusu i želji. Dobrodošli na mesto gde čarolija počinje. Salon Venčanica Dar. Ekskluzivna cvećara Pepeljugin vrt u ulici Dimitrija Tucovića 28B. Mesto je na kome snovi postaju stvarnost. Cvetni aranžmani za sve vaše prilike. Budite autentični i posebni. Poklonite jedan od raskošnih buketa, boksova ili aranžmana po kojima će vas pamtiti. Cvećara Pepeljugin vrt. Najukusnija domaća jela. Po originalnim receptima tvorca Karađorđeve šnicle. Najbolja jela Srbije u jednoj knjizi. Mića i Milan Stojanović i vaša laguna. Wedding weekend u hotelu Hyatt od 2. do 4. februara. Najveći sajam venčanja u regionu. Više od 60 izlagača, sve za mladence na jednom mestu sa sajamskim popustima. Prijave izlagača na telefon 011 3226 916 i na Facebook stranici Venčanje magazin. Pred nama je sezona slava, praznovanja i naravno poklona. Ako želite da budete originalni prilikom izbora poklona za prijatelje i njihove mališane ili u krajnjoj liniji sebi želite da poklonite nešto ne samo lepo već i korisno, upoznajte se sa asortimanom brenda Be Eco. Vuna je dar prirode, čudo koje čovek koristi od samog postanka pa sve do danas. U svakodnevnom životu pronašla je najširu primjenu, a upravo od nje se izrađuju i Be Eco proizvodi za vašu bebu. Spavajući na vunenim jorganima i na vunenim jastučićima, bebe spavaju čvršće, spavaju zdravije, bez alergija, bez osipa, bez nojenja. Samim time, vuna je kao prirodni materijal najkvalitetnije tekstilno vlakno. Za naše najmlađe pripremili smo komplet vuneni jorgan i vuneni jastuk u prirodnoj varijanti. Zatim imamo komplet sa dodatkom lavande. Lavanda je opet prirodno sredstvo koje biljka koja još omogućuje da se lakše i lepše spava. Zatim imamo posteljinu koja je opet
u kompletu, doprinosi kompletnom asortimanu organskih proizvoda. Uz to proizveli smo i posteljinu za bebi program, koja sadrži navlaku za jorgan, jastučnicu i čaršan. Nezaobilazan deo bijeko asortimana su i vunene nehodajuće cipelice. Inače, vuna je idealna za korištenje u toku sva četiri godišnja doba. Zimi greje, a leti hladi. Videvši kako bebe uživaju i srećno i zdravo spavaju i zdravo napreduju, što je bila i osnovna misija i vizija bijeko tima, na zahtev samih mama proizveli smo jorgane i jastuke za odrasle. Tako da imamo i organe za single krevet i za bračni krevet i jastuke koji su također punjeni vunenim kuglicama koje se prirodno raspoređuju pod vratom samog spavača, tako da nema niti istezanja, niti naprezanja, već jednostavno zdrav san na prirodan način. U toku je novogodišnje sniženje bijeko proizvoda koje možete naručiti preko sajta ili kupiti u svim većim prodavnicama bebi opreme u Srbiji. Mi kad smo objavili familiji da to radimo, onda su se moji mama i tata i moja sestra i zet rekli, pa jel mislite da to možda prođe bez nas? I prosto došli. A pošto smo kumovi, su nam moje sestra i zet, mislim kumovi. To nisu kumovi, to su ti ljudi koji su se tamo potpisali. Vega su, u stvari jesu, oni su nam kumovi, nema šta to. To je, znači, meni je moja sestra kuma, što je potpuno fantastično. Mi smo naravno mislili da je to da je to štos, da ćemo se mi venčati tamo, onda ćemo posle dođemo ovdje i lepo to obavimo, registraciju, uopšte niko sada poštuje svet. I međutim, kad sam došao posle istog vremena, onda je moja mama mene pozvala jedan dan i rekla, dobro bre Marko, sram ti bilo, ti sad misliš da si problem, ova žena neudata i znaš što to liči, i sad i ti odmah u opštinu to zakaži, zove, dobro, mama, otišu u opštinu, rekao je, ćeo ja da zakažem venčanje, a oni kao, jao, divno, često, ja kaže, pa da, mi smo se venčali već u Vegasu, rekao, sad hoćemo za pravo, i matičar me ovako pogleda, kaže, pa vi ste venčani. To apsolutno važi, i to kao, kako vam pada na pamet, kao da se venčate dva put, i ostavim, kažem, pa zar nije to ono, fore u filmu, kaže, ne, ovo je. Potpuno samo morate da nam donesete venčanicu, tu iz Vegasa. Ja kažem, dobro, i odem kući i donesem tu venčanicu. On kaže, odlično, to je to, samo mi daj, kaže, apostil. Kažem, šta? Pa kaže, apostil. Ko se pa? Na doveru. Kažem, odakle mi sad to? Pa kaže, to, pošto u Srbiji možete venčati samo matičar, a u Americi možete venčati bilo ko, oni traže potvrdu, Srbija traži potvrdu od američkih vlasti da je taj čovjek zaista ovlašćen da te venča. Ja kažem, dobro, odem na internet, provjerim kako se dobija taj apostil, apostil košta $15 i nije nikakav problem, moraš da im pošalješ venčanicu poštom i oni će ti vratiti. Ja kažem, čekaj sad, bre, jedini primjerak venčanice koji on treba šaljem poštom u Ameriku, nešto. Šta, i pogledam ovako Milicu i kažem, je, izgleda Milice da moramo ponovo u Ameriku. Moramo po apostil. Tako da smo za godišnicu braka ponovo otišli u Vegas da bi dobili apostil i onda smo tamo, mislim, to je procedura ovako, predaš papir, oni kažu, aha, udariti neki pečat, zahjevta i nešto i vratiti, i to košta $15 i onda sam sa ta dva dokumenta otišao u matičnu službu opštine Stari Grad, oni su mi uzeli ta dva dokumenta, što je grozno, jer sam želeo da ih imam, i dali mi onu normalnu venčanicu koju imaju svi i piše mesto venčanja Las Vegas, Nevada. Jedina prava treska žurka koju sam pravio je bilo kad se Klara rodila, to je bilo ono kao, to je bilo to, otprilike. A to je nešto pravo, pravu svadbu nismo pravili. A eto, niti ćemo vjerovati, to je možda malo i kasno. Možda neki obnova zaveta, znaš, za 10-godišnicu, 20-godišnicu, 25-godišnicu, 50-godina braka, nešto možda naprijed. Marko i Milica sa nestrpljenjem očekuju decembar, kada ih očekuje rođenje drugog deteta. Njih dvoje su već roditelji dvogodišnje ćerke Klare, a zanimljivo je i to da je Milica srećnu vest o prinovi s Markom podelila baš na njegov 45. rođendan. Nemam pojma, nama je super. Mislim, Klara nam je potpuno obogatila živote,
razumeš, taj nivo ljubavi je skočio, ono, eksponencijalno i međusobni i ukupno i onako, znaš, onako, ta mala ćelija porodica je konačno kao sad postala porodica, sad će postaneš malo veća porodica i to je onako, to, jedna, sve tu onako, znaš, sve se nekako zdudava zajedno, sve to super. Ja sam stariji brat, imam mlađu sestru. A sad, ovdje će biti i kombinacija starija sestra i mlađi brat i koliko znam, to je super kombinacija, kao ono što je. Ovaj mali će dobijati jednu dodatnu sestrinsku ljubav koja je stvarno nemerljiva i biti zaštićen koliko god je to moguće od loših devojaka. Zaista, to Milica je prva osoba od povjerenja u mom životu. To je, znači, svaki problem koji imam, ja prvo s njom podelim i prvo nju pitam za savjet. Čak i stvari u koje se ona ne razume, zato što mi je njeno mišljenje važno. Mislim da je to verovatno najvažnija stvar za stabilnu vezu. Jako velika količina tolerancije sa obe strane, mnogo više sa njene u našem slučaju, zato što sam prosto ja jedan čovjek prema kome ako nisi tolerantan, možeš samo da se obesiš, sa ja težak čak za održavanje, sam sa sobom, kao ali u zajednici i ljubav. Ovako zabavnu priču vreme je proleti i eto nas na samom kraju još jednog druženja. Ako ste nešto propustili, onda nas potražite i na našem YouTube kanalu. Venčanje od A do Da. Na samom kraju se naravno zahvaljujem Akademiji Šobota, Bojani Dereti za make-up i Tanji Šoboti za frizuru, Jovani Petković za haljinu, kao i hotelu Helvecija. Mi se vidimo za tačno 7 dana. Doviđenje.